Danas na Svetski dan sladoleda smo posetili najstariju poslastičarnicu u našem gradu. Istina, nije bila na ovoj lokaciji, ali tri generacije kada se bave poslastičarstvom, onda možete misliti koliko ove zanatlije opstaju u našem gradu. Kažu, najbolji sladoled kod Dejana u Šapcu, i tako jeste. Prenosi se tradicija sa kolena na koleno. Nisi se pokajao što si ušao u svet poslastičarstva? Pa nisam, iskreno, nisam se pokajao. Ne bi se ni pokajao. Što bi se pokajao, to je naša tradicionalna posao i bavimo se od svih srca. I učio si zanat od oca? Od pokojnog mog oca jeste, kao dete, i onda morao sam sam posao da vodim već dugo. Niz 20 godina sam posao sam. Imao si 30-40 godina kada si počeo da se baviš? Osmi razred, čim sam završio, meni su poslastičarnicu uveli, tako da idu godine i prolaze. Ajde pokažemo našim gledalcima kako to izgleda ta šarena paleta, kako to izgledaju najbolje sladoledi, i sad, u čemu je tajna ovih sladoleda? Kako se oni pripremaju? Kažemo, mi u najavi tradicionalna ta... Pa u Šapcu ima sad zanat, možda još malo, neki dvoje prave, da li ima zanatlijski sladoled ovaj koji se kuva, pa onda mora malo da odstoji, pa da se u mašinu za sladoled pravljenje, to je laba sa no. I tako, proizvodimo zanatlijski sladoled, što bi rekli. Ili orijentalni, kako već. Mi smo to, treba to srcem i ljubavlju da volite i onda da radite. Nije baš ni tako lagan posao što možda neko i misli da je to lagano, ali nije. Ajde mi ja prošetam kroz ovo tvoje slatko ćoše. Evo, oni su dobri domaćini i spremili su sladoled i za nas. Mi ćemo ga ovako degustirati i ja ću da vam kažem da li je ovo zaista definitivno najlepši sladoled u gradu. A pored sladoleda, ono što je interesantno za ovu poslastičarnicu, a to je boza. Mlađe generacije ne znaju šta je boza. Yes, boza je jedno piće koje se isto pravi prirodnim putem i treba jedno vrenje da dobije, pa da se procedi, pa da se napravi dobro piće, lepo, zdravo piće. Rekao si malo čas, to je ovo puno vitamina B. I šta sadrži ova boza? Pa tu ima 80% kukuruznog brašna, ostalo je sve malo pšenično, malo kvasca pivskog, vode, šećera, limuna. I dobio se jedan napitak. Tako. Nekada je ovo bilo piće koje se konzumiralo tokom vrelih letnjih dana. Bez Coca-Cola. Bez Coca-Cola, kako je ono vreme bilo. Klakjera, boze i limunade. To je bilo... Dobro, i sad ima koji ga vole. Mada manje boze. A je ukus ostao isti kao recimo pre 30-40? 100 godina. Tu se ništa nije promenilo. 100 godina ista receptura i malo više od 100 godina. Ono što je pohvalno, ti si svog sina uveo u posao, on se već interesuje da nastavi ovaj stan. Jeste, ima ko da nastavi ako hoće to. Mada pokazuje zainteresovanje. Sad, sladoledi se traže u letnjem periodu. Kako poslastičari opstaju tokom jeseni, tokom zime, kada sladoled nije toliko tražen? Pa, novice, to je, kažem, ljubav prema ovom poslu, treba prvenstveno, onda opstaješ i zimi. Mada nema posla, ali tako krpi se, bude i zimi malo manje, malo teže da zaradiš, ali nekad nije sve u parama. Tako je. I drago mi je što održavaš taj trend, što si vrlo prepoznatljiv u Šapcu kao zanatlija koji pravi sladolede, i verujem da će se ta tradicija u tvojoj porodici nastaviti i u narednim decenijama. I ja se nadam iskreno i volim što radim ovaj posao, i tako da od malih nogu, od 13 godina, kako sam u stomaku još bio kao dete pored mašine, i ovo sad i svoje sina teram to da isto radim. Zadovoljstvo je biti u ovom poslu ako ga voliš. Hvala ti na ovoj priči. I znate već da svi imaju svoje lokalne sladoleđije, ali najlepši zanatski sladoled je definitivno u Šapcu. I kada dođete u Šabac, obavezno svratite u poslastičarnicu kod Dejana. Kada probate ovaj sladoled, setit ćete se mojih reči. Tako da vas iz ovog toplog Šapca pozdravljamo iz ove poslastičarnice, gde ćemo sada uživati i u bozi, ali i u ovom domaćem sladoledu pripremljenom po tradicionalnoj recepturi. Studio.